Jedan od najsavremenijih skenera u Srbiji nalazi se u Vršcu, u Poliklinici Cukanić. Pregledi se rade na 64-slajsnom skeneru. Standardni pregledi glave, grudnog koša, abdomena, karlice, kao i muskuloskeletnog sistema, uključujući sve segmente kičmenog stuba i ekstremitete, zatim kompletnog vaskularnog sistema, CT angiografije. Van standardni pregledi se rade na potpuno neinvazivan način. CT koronarografija, CT kolonografija, CT urografija, CT bronhografija. Poliklinika Cukanić, Milana Tepića, 34. Želim da vas pozdravim u ime grada Vršca i poželim dobrodošlicu na ovogodišnju svečanost povodom dodele nagrada za najuspešnije sportiste našeg grada. Posebno me raduje što je danas među nama do sada najveći broj mladih nada vršačkog sporta, a koji će u budućnosti predstavljati naš grad kako u našoj zemlji, tako i širom sveta. Možda će baš neki od vas jednog dana sa ovog mesta poneti i povelje najuspešnijih sportista grada Vršca, a ja vam želim da nastavite da se bavite sportom, da se radujete i da kroz sport razvijate pre svega prijateljstvo. Ponosna sam što grad Vršac kao grad neprestano ulaže u svoje najsavremenije sportske objekte i to kako ovde u našem gradu, tako i u našim naseljenim mestima. Mi danas živimo u Srbiji koja gradi velelepne sportske stadione, ulaže u sportske objekte, u hale, u sportske terene. Naši sportisti osvajaju veoma vredne medalje širom sveta i to je pre svega odgovornost za sve nas, pa i nas kao lokalne samouprave, da ulažemo još više u sport i pružimo još snažniju podršku svima vama koji se sportom bavite. U ime grada Vršca i u svoje lično ime želim da čestitam svim ovogodišnjim dobitnicima nagrade za sportistu godine. Hvala vam za sva odličja koje ste doneli u svoj grad i želim vam još mnogo novih uspeha i trofeja u nastavu sportske karijere. Grad Vršac će se uvek ponositi vama i pružiti vam svu neophodnu podršku u vašem daljem uspehu. Još jednom, dobrodošli i uživajte u večerašnjoj svečanosti. Čestitam vam svima. Svakako, prvo, hteo bih da vam poželim dobroveče, da vas pozdravim u ime Sportskog saveza Srbije, moje lično ime i u ime predsednika Sportskog saveza Srbije i olimpijskog šampiona Davora Štefaneka. Moje lično veliko zadovoljstvo uvek kada dolazim u grad Vršac, grad sporta, ali svakako i grad velikih prijatelja Sportskog saveza Srbije. Ovom prilikom svakako moram da napomenem izuzetnu saradnju sa Sportskim savezom grada Vršca. Iskoristio bih takođe da vam se zahvalim što sprovodite veliki broj akcija koje Sportski savez Srbije sprovodi na republičkom nivou, a ne vi na lokalu, i nadam se da će tako u buduće svakako i biti. I na kraju, da ne dužim, dobitnicima nagrada poželeo bih uspeh, svakako neka vam ovo bude podstrek za dalje bavljenje sportom, ali svakako i obaveza za ostvarivanje još boljih rezultata. Hvala. Najbolji sportista našeg grada u protekloj godini je Vanja Rankov, iz tekvondo kluba Eurosport. Vanja Rankov je kadetkinja tekvondo kluba Eurosport, koja nije izgubila ni jednu borbu u poslednje dve godine, a rezultati u 2023. su joj više nego odlični. Vanja je postala prvakinja sveta na svetskom prvenstvu, gde su je takođe proglasili i za najbolju takmičarku na svetu za kadete i u istoj godini odbranila je titulu prvakinje Evrope. Tako da je Vanja Rankov jedini tekvondo takmičar u našoj zemlji koja ima titulu prvakinje sveta i dvostruku titulu prvaka Evrope. Vanja je broj jedan na svetskoj rang listi već dve godine,
i stipendista pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Dakle, ova izuzetna devojka koja beleži izuzetne rezultate i zaista imamo privilegiju da je naša sugrađanka. Ovim putem bi se zahvalila gradu Vršcu na ovoj nagradi, isto tako trenerima, klubu, roditeljima, prijateljima, nastavnicima koji su mi pružili podršku. I za sledeću godinu mislim da će biti još bolja, jer uvek može bolje. I samo želim da kažem da je ovo tek početak. Bravo, Vanja! Bravo, Vanja! Čestitamo vas jednom i hvala ti! Generalno očekivala sam zato što znam koliko mogu i sa ovim rezultatima koje sam stvarila ove godine i mislila da ću biti sportista grada. Da li možeš da izdvojiš neki od ovih silnih rezultata, izvini? Pa najviše, verovatno najuspešnije, koji mi je najveći cilj do sada, jeste svetsko prvenstvo. Tu sam bila prva i isto tako sam proglašena za najbolju kadetkinju na prvenstvu sveta. Pa sam kasnije posle toga u Beogradu odbranila titulu na evropskom prvenstvu i isto opet postala prvakinja Evrope. Da li si svesna ove titule koje nosiš u celoj zemlji, kako smo čuli, si najbolje? Pa jesam i ne znam da ste primetili, imam veliko samopoznanje i sve ostalo, tako da samim tim mislim da mogu još više od toga. Kakvi su planovi samo za ovu godinu? Pa za ovu godinu mi trenutno, pošto sam tek junior, planujem sam prvo da se kvalifikujem u svetsko prvenstvo koje će se održati u Koreji u oktobru i nadam se da ću tamo kvalifikovati. Evo već sutra putujemo za Austriju na GE turnire i skupljamo bodove za Koreju. Hvala puno, želimo ti puno uspehu. Hvala vama. I šta je s tim priznanjima? Priznanja je se negde slažu po zidovima, po fijokama, po... Verovatno. Kod mene ne. Da, da, da. Zato što tamo negde treća, četvrta, šta ja znam koja premijera, je bila Ko se boji Virdžinije Vulf. To je kultna predstava. I ja sam isto bio svestan toga da je to najbolja predstava koja se pojavila u Vojvodini i šire. Međutim, te godine ne dobijem nagradu za režiju. Dobije glavna glumica, dobije glavni glumac za glavne uloge, dobije sporedni glumac za sporednu ulogu i glumica za sporednu ulogu. Znači, četiri lika u drami, svi dobiju nagradu, jedino ja ne dobijem, ali mogli su da me nagrade, jer nisam uspeo da pokvarim te ljude, ipak su napravili dobar posao, uprkos meni. Da, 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 da. I kad sam video kako se to radi, od tog trenutka mene nagrade ne interesuju me. A kako se to radi zapravo? Jer se radi i danas tako. Pa dugo nisam u konkurenciji. Ja dva puta istupio iz žirija. Zbog neslaganja. Zbog neslaganja, a jer smo u toku razgovora dok traje smotra, mi smo pričali i bili smo približno isto mišljenje. Kada je došla ona poslednja seansa, oni su odjednom svi izašli sa određenim naslovima koji nisu bili na prvom mestu, tu su, ali... Ono, da, razlikuju se. Čekajte sad, šta? I na kraju ja kažem, hvala, bez mene ne potpisujem ništa, delite šta god hoćete. Tako da su te stvari koje se ne mogu oceniti. To su stvari afiniteta. Možda su ti ljudi najpoštenije u tom trenutku, ne znam, shvatili da njima da, to... Da, da, meni tako nije, im odgovara. Meni nije, a da me nadglasate, da ja... nisam u stanju da shvatim šta je meni dobro i šta mi se dopada i šta mi se sviđa. Vi ćete mi reći, pa ne možete. Da, to je nametanje. Ja nisam nikome nametao, ali nisam dao ni meni.
iko nešto da sugeriše i ostavljam to tako da je ono što ne znam šta je duša, ono što ne znam šta je estetski smisao nekoga. Da, mislim, smisao za estetiku, to ne možete definisati. I onaj koji... Da, to je suptilno. To je nešto što čovjeka čini čovjekom da se izdigne iznad životinje, a pošto mi sve ono što možemo da objasnimo, to je materijalno i što ima relacija, ono ne. I to ne možete. I odustanimo da to objašnjavamo, jer nikad nećemo objasniti. To je stvar uverenja. A meni je lepo ovo, meni je ružno ono, glasno je ovo, tebi nije, ok, meni se ovaj ukus dopada, tebi ne. To je isto kao kada nešto hoće da mi objasne Boga. To s Bogom je zanimljivo. Od početka s vama, da ta dilema ima li ga, nema. Ja kažem, vidi, ja ne verujem da postoji, ali to je samo da ne verujem. Ja ne tvrdim da ga nema. Tako je, tako. Isto kao što ti veruješ da postoji, ali ne možeš mi dokazati da ga stvarno ima. Ajde onda da ne diramo jedan drugoga. Ti veruj svoje, ja ću da verujem svoje, ali neću ti nauditi. Ja te neću terati u zatvor zato što ti veruješ u Boga, nemoj ni ti mene kad dođeš u priliku da teraš zato što ja ne verujem. To je nešto što ne možeš uhvatiti, ne možeš definisati i jeste da je to pokvarenjaštvo čovečanstva. I to je uopšte taj smisao ili izmišljen pojam Boga je toliko plemenito, toliko sutio, toliko dobro i toliko lepo, da je, čak i ako ga nema, trebalo je izmisliti, ali koristi se na tako odvratan način, na takve gadne stvari, počeo od krstaških ratova do... Zloupotrebljava se. Pa, recimo, hrišćane su proganjali, na krst razapinjali, palili, mislim, čemu? Zato što imate dve vrste ljudi, dobre i zle. Onaj koji je zao, taj će i najplemenitiju stvar da zloupotrebi. Onaj koji je dobar, opet da kažem, u duši, gde ne znam, taj neće to raditi. I njega neće trebati sprečavati, a onoga koji je zao, možete vi izmišljati zakone, on će da prekrši zakon. Zato što je jače to u njemu. Restoran Ikar. Ikar, to je onaj Ikar i Dedal, znate, oni koji su prvi put poleteli sa krilima od perja, pa im je sunce spržilo krila i otopilo. Eto, to su Ikar i Dedal. A u ovom Ikarskom restoranu uvek ima nekih zanimljivih posetilaca. I sveta vazduhoplovstva, avijacije, vidite, to su modeli aviona koji su jedrilica, koji su nekad u ovom školskom centru leteli. Ovo su gospoda sa Vršačke televizije LAV, najgledanija televizija. Kako ste vi? Dobro, hvala Bogu. Pa dobro, jer ćemo neki astronaut centar da napravimo u Srbiji. Šta mislite, da li bi bilo dobro? Ma, to nije jeftino. A nije jeftino? No. Onaj Jugi nam je pričao kad je iz Amerike prenosio one misije Apollo i sve, da smo mi vrlo blizu momentu kad možemo ovde da to napravimo. Dobro, ja mislim da tehnika postoji, znate.
Nije, to nije kao bilo Apollo program. Snimaš? Snimamo. Okay. Tehnika postoji, jer smo već, imamo iskustvo, već, kako bi rekao, skoro 5 decenije. Pa 5 decenije, sigurno. Ja. Imamo iskustvo s našim ljudima, dođite i vi pa da budete zajedno ovde. To nije kao što je bio Apollo, u ono vreme mi smo morali da izmislimo tu tehnologiju. I smo rekli ovako, a sad smo na ovom mestu, a sad za 2 godine ćemo imati tu tehniku, jer ćemo mi da radimo. Jeste bili pioniri, naravno, bili ste pioniri. I kad to donam, onda možemo sklupiti sa ovim sistemom i tako dalje. 6 meseci kasnije imat ćemo ovo, nije. A sada, vi već znate, mi smo već leteli sa šatlom, već 30 naravno. Godina skoro. Tako je. A imali smo iskustvo i sa Apollom i sa svemirskim brodovima bez posede. E ta tehnologija, ja bih rekao, 90% već postoji. To je već na polici, samo da se uzme i da se sastavi. A to nije jeftino. A ništa nije jeftino, čak i Amerikanci sad napuštaju polako, jer tako, svoje projekte za koje su mislili da će biti projekti budućnosti i tako dalje, samo zbog toga što to nije jeftino više. Ne, i prioritet nije. Prioritet više nije to. Imamo i ekonomske krize, ne samo Amerika, nego ceo svet. Da. I prema tome, prvo treba da bude prioritet, a to, taj prioritet nije više, niti ima interesa kao prije. Tako je. Nismo sigurni šta ćemo zateći gore, u stvari znamo otprilike šta ima gore već, je li tako? A mi se dičimo vama što vi naše gore listi, što ste na neki način, eto, pioniri te astronomije i astrologije i što god kažemo, i vezano je za šatlove i za svemir, to ste vi. To, Tesla je bio onaj dole koji je napravio sve ove mogućnosti da se vi samo bavite. Mi smo njemu zahvalni za tehnologiju koju sad imamo, izmenična struja, svjetlo, motori, generatori. Jer Tesla je to sve principe. Bez toga ne bi mogli ni ovo da se radi. Zato je dobio priznanje da je on prošli vek je bio Teslin vek, a sad je već postavio, kako bi kao, fundament za i ovo za 21. Za astronautiku, za ovo što ste vi radili. Yes. I zato mi volimo da dođemo na univerzitete, jer mi smo konačno sad već u 70. i 80. godinama. Dobro, vi ste sad najiskusniji. I životno i praktično. Mi želimo da motiviramo jednu novu generaciju da oni nastave tu tehnologiju i tu tehnološke. Jeste igrali šah? Šah sam igrao, imam i tom šah, ali nisam bio veliki šah. Ovo mi je dao. Kapelan. Evo. Znate. Dragom prijatelju i kolegi, gospodinu Slavku Brankovu, sa posebnim zadovoljstvom, to je posle Čikabore Kostića, je tako? Jel pamtite Čikaboru Kostića? Ne. Ne pamtite. Posle Čikabore Kostića, Mića je najuspešniji naš... On izvaradan. Da, šahovski radnik. Kad sam pisao u školi Vuk Ardić, on je bio direktor škole. Direktor škole. Posle toga Biljana Vujasin je bila direktor, posle njega. Pre njega je bio Miodrag... Torbaro. Onda sam i napisao to u knjizi. On je uveo šah. Uveo šah u školski program. Program, da. To je velika stvar. To sam napisao u knjizi. U školi. Dobro. Imate verovatno bogatu biblioteku, je li tako? Imam, kako da ne. I ovo je u stvari vaš lični doprinos za druge biblioteke.
verovatno. Da, i trajan doprinos. Nadam se. Pa i ja se nadam. Ja mislim da te knjige postoje svuda i da ih, da će ih ljudi koristiti. Ja se nadam. Da. Da, jer neko će verovatno da nastavi posle nas, posle mene. Moja učenica iz Izbišta je Ljiljana Sekulić, udata Srdić, kod Srdić Milutina. Dobro. Milutina Srdića. Ona je supruga Milutina Srdića. Dobro. Ona mi se javlja za telefonom i kaže, čitam vašu knjigu dva puta. Eto. Ona je moja učenica. Možda će neko od vaših učenika da nastavi. Gde ste vi stali? Valjda hoće. Valjda ima takvih, kako bih rekao, talenata i ljudi koji će da se bave ovim što... Vodio sam dramsku sekciju, sam vodio, znate? Imao, i tada je bio neki glumac, Stevan Popov, Brlovan ga zvali, Brlovan, nadimak Brlovan. Dobro. Inače je bio po zanimanju tesar. I njega je još učitelj Branko Golonić pripremao dramu Ciganin, znači. Aha. I kad sam ja bio učitelj, on došao, već ostareo, došao kod mene i kaže, da li biste mogli, nastavniče, i da pripremite ponovo dramu Ciganin. Aha. Kaže, ja bih trebao da se oprostim od moje publike. Na taj način, da. Da, ja okupim omladince, i tu su bili srednjoškolci i tako, i pripremim Ciganin, znači. A pripremio sam i Nušićeve komedije i tako. To sam radio. Voleo sam da radim to. Treba poštovati sve te ljude koji su nešto ostavili, koji su neki trag ostavili. Ne ostavljaju. On je rođen 1924. On je rođen 1924. Umro je silo. Ali da ih vi niste ovde spominjali, da ih niste prikazali, opisali, džabe bi bilo. Sve bi džabe bilo, ti ljudi bi bili zaboravljeni. Ili na margini. Sigurno. Tako da, ja se vama zahvaljujem, prvo što ste nas primili, a drugo što ste otvorili jedan novi horizont, da ljudi vide šta ste vi radili, da vide šta ste ostavili za neke buduće generacije, tako. Hvala. Hvala vam. Vama, hvala. Profesore i magistre Čekaslavko. Vi ste bili prema mene uvek korektni. Kad god ste me videli sa suprugom, vi ste mi davali novine. Jeste. A ja znam kome treba da dam novine. Jer vama novine nešto znače. Nekima ne znače ništa. Nekima znače za potpalu samo. Evo, čitam je sad. Svaka vam čast. To su Vršačke vesti. Odmah pored Uzglavlja. Da, i moja Grozdanka Gojkov mi dostavlja nekada upravo vaše novine. Jel'te? Ona je kupuje i ona se kreće, kupuje i tako. Hvala lepo još jednom, dugo poživeli i da se mi izrazgovaramo. Popite. Hvala, prijatno. Popite su. Valjda ste već čuli, jel, da su ovi stručnjaci iz inostranstva Evrope, jel, došli do zaključka da su ovi suhomesnati proizvodi, šunke, kobasice i to, kaže da su kancerogeni, što znači da nije dobro za zdravlje. I šta sad, vi ne verujete u to? Vi se gickate tu nešto? Kao oni, kao nemaju pojma, jel? Kao ti stručnjaci iz inostranstva, oni ništa ne znaju, jel? Vi znate bolje, jel tako? Mislite, oni hoće vama sad to da uzmu, hoće da vas prevaru, jel to mislite? Da ste pomislili da oni u stvari vas vole, da hoće da nam pomognu, da oni nas toliko volu da ne žele da se razbolimo. Pa evo, sami da kažete, da li je ovo u redu? Ajde, dođi ovamo da vidiš, pa sami procenite da li je ovo zdravo
jel nije? Ajde, dođi da vidiš, ajde. Evo, gle. Jel vidite? Jel vama ovo dobro sad? To vama kao lepo izgleda, jel to kao zdravo? E, nije, i sad ću vam objasnim zašto nije. Gledaj, prvo, kad se sretneš s ovim kancerogenim materijalom, prvo šta bude? Prvo ti oči budu bolesne, znači to je pod broj 1. Pod broj 2, kad treba da sečeš sa to da bi jeo, moraš da imaš oštar nož. A kad imaš oštar nož, možeš se posečiš, jel tako? To je druga loša stvar. Treća, sav se zamastiš. Četvrta, kad pojedeš, a to je malko slano, jel tako, onda moraš da piješ vode. A interesantna stvar kod nas je da ni jedna pušnica nije blizu bunara, što znači da mora da piješ vina i rakije. E sad, pošto je to slano, a jedeš mnogo, mnogo moraš i da piješ. I šta sad? Em ti padne teško na želudac, em onaj alkohol ti napada jetru i ostale stvari. Ne možda bude zdravo, razmislite još jedan put. I sad se ja pitam, zašto ovi naši stručnjaci nisu ukazali na taj problem? Pa šta ispada sad da su oni kao stručnjaci tamo iz onoj Evropske avlije pametniji od nas? A u stvari, ja znam šta je. Oni su postali isto kao mi, zavisnici. Ovo dođe kod droga, može me oprostiti. Ali pazi, pa svako zlo na početku izgleda lepo, jel tako? Evo, na primjer, zapališ cigaru, pa lepo, ono, ti biš, šta da ti popiš lepu rakiju, popiš dobro vino, pa lepo, to posle tek dođe, razumeš? Evo, na primjer, dobra hrana, pa se lepo napacaš, ono, masnoća, fino ti curi, onak, pa lepe žene, na primjer, sve to ima, a to samo na početak tako izgleda, jer verujte mi, ovo neće na dobro da izađe. Jer, pazi ovako, kad uđemo u tu evropsku avliju, jel, onda ovo sve ima da gledate samo na sliku novine. Oće, pazi ovako, pa neće moći svako da pravi ni rakiju kako oće, ni da kolje kada... Tako se priča. Pa nek se zna ko šta radi, zašto radi, kako radi. To oni sve zbog nas, pa oni više brinu za nas nego za sebe. Slušaj što ti govorim. I zato polako morate da počnete da se odvikavate od ove pošasti. Slušaj, od droge možeš da se oslobodiš, jel tako? Malo je teško, ali se oslobodiš. Od alkohola možeš da se oslobodiš. Možeš da držiš dijetu, na primjer. Možeš i da se razvedeš. Znači, sve to može. A sad kao ispada da od ovoga ne možete da se oslobodite, jel? Pa dajte malo hrabrosti, malo samopouzdanja, razumeš? I sve može da bude dobro. Glavno da si, Joco, i ti stigo, jel? Glavno da si stigo i čuo si šta će da snijemo. Jesi bar pono leba. Pazi. Onaj, jel? Ljute paprike, jel? Bravo. Morate da izdržite. Slušaj.
tata glumac, ti si glumac. Da skrati priču, šestoro smo glumac u filmu. Šestoro? Znači jedno malo pozorište. Vam pozore, minijaturno, da. Pa, da ti kažem, nije ni minijaturno, Vršačko pozorište stere ima šest... Zaposlenih glumaca. Šest zaposlenih glumaca. Ostalo je ostalo. Da, da. A u Bečkereku ima verovatno 10. Pa, Bečkerek je nešto veći, verovatno. Da. Bečkerek, mama da je Sterija, Sterija. Naravno. Sterija, naravno. Sterija i... Gostovao sam u Zrenjaninu, u Bečkereku, više puta, jer smo gradovi pobratimi Leskovac i Zrenjanin. A imao sam i sjajne kolege ovde, Mihajla Foru, Budu Pešića, Zakovskog, svi smo do duše došli iz Užica. Svi ste dođeš? Ne, ne, iz Užica. A iz Užica? Užica smo bili zajedno, oni su se dovukli ovamo, ja sam otišao na jug. A kaže mi, iz Užice, tamo je Ljubičića, ne, jo? Jeste. Ljiljin sin. O, Ljilja je bila glumica u Vršcu svoje vremena. Bila, da volim, jeste. I kako porodično se slažete, glumački? Pa dobro, jedino glumački ne radimo ono što treba. Svako radi svoju glumu. A bilo bi zgodno kad bi mogli napraviti svoje pozorište. Trupu, pa sigurno. Ala budvanska, neka varijanta i tako nešto slično. Ali prošlo to vreme putujućih pozorišta, nažalost. Možda se vraća. Bilo bi lepo. Ja bi se prvi vratio. Jer to je i pozorištima bilo lepo. Kad su glumci imali kofer u ruke, i ko je pozorište da 1000 dinara veću platu, ja odem u drugo pozorište, grad dobije novo lice, ja se dokazujem da bi pokazao kako ja to znam da radim i svima lepo, ali onda su počeli da nam daju stanove. Pa su nam... Da, onda su vas prikovali za scenu. I zato nema putujućih pozorišta. To je interesantno. A imali bi gradovi premijera i premijera? Naravno. Pokušali su neki mudri ministri, koji su nažalost bili glumci, da osmisle taj sistem decentralizacije, da glumac bude ono poslat pa da ga beogradski glumac dođe u Zaječar pa radi dve predstave recimo, pa on zato bude plaćen, ali mu niko ne garantuje gde će sledeće sezone. I onda čovjek ostane na ulici i naravno ni to nije upalilo. Ova institucionalna pozorišta koja su sad ovako, koja jedva preživljavaju. Prvo za plate, a onda investicije su za opremu, predstave i tako da. Glomazno je to za ovu krizu. Pa i nije. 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 Ako već nema tih para kojima kultura može da se plati. A ova sredstva su... A činjenica da nema. Ne, ali ova sredstva koja trebaju pozorištima su mala. Koliko mala da je to neverovatno. To nekima izgleda mnogo. I još uvek se mi držimo kao potrošnja. Kao mi smo potrošnja. Ne, mi smo nadgradnja. Apsolutno, kultura nadgradnja. Uvek. I ona ne može da bude profitabilna. E, zato nas političari drže za potrošnje. Oni misle, mi samo trošimo. Onda kaže, nema dovoljno para. Vi ste troškađije. Kaže mi, u tim projektima, u tim raznoraznim podelama, Imate, prisutno. Pa ima, ja sam u penziji 5 godina. Da. Ali, ne dam se... Kao da si... Pa ne, ne radim, nažalost, niko ne zove. Kada čovek ode u penziju, malo ga zaborave. Da, da, ne. Ali dobro, ja se ne dam, pa ono... Priseti se. Evo, snimio sam sad jednu epizodu Vojne akademije, to skoro. Ćerka me je najmlađa povela u Sinđeliće. Pa glumim joj oca, pa i to snimam ponešto, spremam neki novogodišnji program. A dobro, ali to su i porodične i profesionalne radosti. Jeste, jeste. Želim ti sve najbolje u idućoj godini, u 6. godini penzije. Hvala, živim. Da budeš aktivan i reaktivan. Hvala. Sve najbolje tebi i tvoj porodic. Hvala. Mile davne,
uspomene prošli život svoj. Olga, stalno Belču zovu da otvara po nešto. On se ne otvara ovih dana. Da, da, da. Ne samo ovih dana, ovih godina. Da, da, kako ga zovu već. Da, da, kako ga zovu već. Ali sad ti otvaraš, Savu Stojkova. Jeste. Pa, otkud to? Nešto se nije opa... Podmetnuli su mi. A podmetnuli? Podmetnuli su mi. Ja mislim da se to neko izvukao, ali dobro, da je sad. Pa ne, dobro. Ne, sam možda ga poznaješ ovako ne. Da... Ne poznajem čoveka, zapravo videla sam samo njegove reprodukcije neke i moram da priznam da nisam ni imala neku pravu predstavu o njegovom slikarstvu. Vrlo je zanimljivo, moram da priznam. Smeštaju ga negde u neku naivu, međutim, meni to nije to kad sam videla. Čini mi se da to nije to, sem što ima neko detinjsko, naivno čuđenje prema svetu. Inače, to nije ona naiva ni hlebinske škole, ni naših naivaca. Pre svega, i tehnički je to nešto savršenije, sasvim drugo. Savršenije. Sad si u stvari morala da istražiš malo o Savu Stojkova. Da, da, to bi je bilo... Stvar je u tome što sam ja, i mislim da ću ja sutra ili preksutra, time i započeti svoj taj mali govor da. Pri otvaranju, da sam... Biće i autor, znaš da će biti i autor. Da, to postoje neki slikari o kojima nemamo pravu predstavu, koje smo upoznali preko reprodukcija, preko kopija, na razne načine. Ja, recimo, Sezana, dok nisam videla u Je de Pomme u Parizu, viđala sam samo preko reprodukcija, u monografijama, raznim i tako. I moram reći da mi nije predstavljao nešto, nije me fascinirao naročito. Da, ali nije neka ni velika razlika. Hoćeš da kažeš da nije velika razlika? Ne, to hoću da kažem, to nema veze sa ovim slučajem, sem u nepoznavanju dela. I, kad sam ja videla Sezana uživo, ono me je tako vezao da sam se ja stalno vraćala. Znači, ostaje utisak. Iz prostorije u prostoriju, ponovo se vraćala na Sezana. Da, sasvim jedan drugi utisak uživo, tako da... Mi imamo jednu predstavu, imamo predrasude i ja sam imala, moram priznati, izvesne predrasude. Ovo je nešto sasvim drugo. E pa pozivam građane, naše ljubitelje umetnosti da pogledaju izložbu i da se sami uvere. Delo je tu pred njima, ne moraju da gledaju reprodukovano ništa. Da pogledaš. Juče sam bila, juče sam bila. Postavljena. Ja sam već imala neku koncepciju koja je otišla u potpuno pogrešnom pravcu. Eto vidim. Jer su mi rekli, on je pejzažista, on je Ja sam onda povezala sa nekim drugim pejzažistima, vojvođanskim, vrlo interesantnim u ostalom. I onda sam razmišljala u tom smislu, reći ću to. Kad ono, ne, tap, to je nešto sasvim drugo. I sad promenit ćeš. Sasvim drugo, promenit ću. Promenila sam koncepciju, sad već razmišljam o tome šta ću reći, šta, ali... Moja definicija njegovog slikarstva, to je utopijski pejzaž. Mile davne uspomene, prošli život svoj.